Dobar dan. Dobar dan. Ja sam dolazio ranije tu. Dobro. Rampa nije, nije bilo ljudi. Od, nije, nije. Da. I to, Boga mi, 2 godine. I mi smo pregovarali vašima tamo. Da, čega da učem, da izlazi napolje učenceva, ko se oblačim. Ajde, dobro. I od kada ste počeli da radite? Od prošle godine, ne mogu bar da se sjetim. A odakle se? Ja sam iz Crnokošta. Iz? Crnokošta. A iz Crnokošta. Pa jeste nekad radili na železnici? 38 godine već radim na železnici. A jesu vas bili otpustili, bili ste na bolovanje ili neke druge? Ne, nisu nas otpustili. Nego? Mi smo bili na Buzradgore. A što niste radili? Pa kao nema ljudi, pa su zatvorili rampu. A gde sta dva čoveka što su ranije radila tu? Koji? Tu su radili ljudi, pa kažu bolovanje, šta li, nemam pojma. Ne, ne, ne. Uzeli su pare, danas idu u Niš, uzimaju radničke knjižice. I... A, napustili su posao? Da, da, dobili su pare. Dobro, a što odmah posle toga nisu zaposlili, nego 2 godine strpimo ovde kad prolazi voz? Ne, ne, tad nisu. Ne, kažu da nije imalo radna snaga. Nije imalo? Radna snaga koja radi. A nije imalo radne snage? Pa da. Kako su sad vaš... Gde ste radili vi ranije? E, sad smo mi prešli po saobraćaj. Bili smo u ZOP-u. Aha. A sad smo po saobraćaj. Sad ste druga radna jedinica? Tako je. A ZOP je šta? ZOP je za održavanje pruge. Kako se... To je skraćenica, kako se zvanično zove? Pa tu je sve u Beogradu glavno, primjer, Železnice Srbije. Aha, da. Pa se deli na sektore. Da. Imamo saobraćajni, a sad je saobraćajni sektor ZOP, da. Vuča, Vozova, da. Sve... Da, a vi ste saobraćaj. Sad smo po saobraćaj. Saobraćaj. A bili smo po ZOP. Dobro, bilo je opasno ranije da tako ide voz? Pa bilo je opasno, jer pregled nema. Ali voz je stajao. Ma dobro, voz je stajao, ali odakle je neko ko nije odavde odjednom krene daleko bilo? Razumem ja to, ali mašinovodja, aha, je imao nalog. Znamo da to. Stane. Jedan je morao da siđe njih dvojicu na putnom prelazu. Da. Da obezbedi putni prelaz. Da pređe mašina. Kad pređe mašina, onda se penje u... Dobro. Da vas pitam, samo vi radite ovde? Ne. Četvorica radite. Dvojica radite. Četvorica, A četvorica po smenama? Da, da, da. Pa kako sad odjednom nađeš ljude, a ranije nije bilo? Pa sad ima ovi skretničari. A skretničari sa stanice Piro dolaze? Da, da, da. I po koliko sati radite? Po 12 sati. Vi 12 sati, pa odmarate? 12.24 i 12.48. Da. Dobro. Ništa, to me interesuo, to je pohvalno. Mi smo ovde snimali kad nije bilo ljudi i slali smo gore železnici i dobro da su, ali je nezaštićeno kod Đerma. Ne. Da, tu se dešava mnogo udesi. Pa su, da, pa su onda hteli da... da sklone ljude i kod Božurat. Tere su, kad su hteli da sklone ljude kod Božurat, ja mislim, tako sam čuo, da je gospodin Vasić, predsednik opštine, poslao Zorani Mihajlović, šta ja znam, poslao njoj da se ukida i Božurat, da on ne dozvoljava. I da je Zorana Mihajlović naredila da se ovaj prelaz otvori. E pa evo da vam tako kažem. Tako sam čuo. Sad. Da vam kažem, ja sam išao sa čovekom iz opštine, gore da snimim, i vaš kolega tamo je rekao da treba se zatvori i onda je čovjek iz opštine preneo Vladanu Vasiću i on je kontaktirao Zoranu Mihajlović i Zorana Mihajlović je da se ova dva prelaza otvore. Da. Eto, to je cela istina. Jeste. Samo mi još kažete kako se zovete. Miši Zoran. Da ste živi i zdravi. Hvala lepo. Živili. Prijatno. Ništa, ajde ovako kao i zavište malo da vas snimim. A kad imate voz? Evo sad za 7-8 minuta. A, sad će skoro? Sad će skoro. E pa dobro, ništa,